Ovo su utakmice u kojima te nije bilo, nažalost, ali posećuje na stara dobra vremena. Uklopio se odlično i sad ojačani s tobom idemo dalje. Jesam, pa kao što ste rekli i kad smo pričali prošlog puta, znamo se svi, trebalo nam je vreme da se uigramo. Nažalost, imao sam temperaturu ove nedelje od ponedeljka do srede. U četvrtak sam pokušao da se pripremim koliko toliko za utakmicu u petak, ali videli ste i sam kako sam juče izgledao, sad je bilo mnogo bolje. Nama je bitno, kao i svima ovde, bitno je to prvo mesto, ali nam je još bitnije 5. oktobar. Tako idemo je. U Niš po pobedu, da uzmemo dva boda i da dočekamo železničar ovde. Da krenemo u juriš. Da krenemo u juriš, da.